Vreme je žetve i aktivno se radi i na poljima Sjeničko-Pešterske visoravni. Privatno preduzeće Mil Lab iz Sjenica jedno je od retkih na prostorima Pešteri koje se bavi više od jedne decenije proizvodnjom heljde. Živimo dobro, ali se i dobro radi, počinje svoju priču jedna od uspešnijih proizvođača heljde na Sjeničko-Pešterskoj visoravni. Veoma je bitno da kod heljde obradite dovoljno zemljište i dovedete u toj situaciji da zemljište bude spremno za heljdu. S obzirom da su ovde klimatski uslovi veoma specifični, duge su zime, jaki vetrovi, magle, jeseni bivaju skoro do pola dana, oko heljde ima veoma mnogo posla. Iako se nama to čini da veoma lako uspeva, nije baš tako, ali velikim zalaganjem i velikim radom mi uspevamo u tome. Heljdi odgovara i vetar ili nije vetar? Šta je najbolje za nju? A najbolje je za nju da je njiva izbačenija, znači negde u prostoru sunčanog, gde dopire sunce, gde nema šume okolo, gde nije brdovito, da nije izložena severnoj strani i sve to ima uticaja da heljda uspe u tome. Isplati li se to? Pa isplati. Šta znam, ja već jednu deceniju radim sa ovim. Bi mi bilo potrebno pomoć od države jer mnogi kupci sa strane mi traže, na primjer, sertifikate za organsku hranu, za to. Iako sam ja u konverziji već 3 godine, međutim, ministarstvo ni malo ne ulaže truda da meni to pomogne da bi uspela sve šta mi kupci traže i da proširim tržište. Jednostavno, ovakve helde, što se tiče sa područja Pešteri, nema ni ukusa, ni kvaliteta širom Srbije. Znači ima neku svoju specifičnost? Da, ima specifičnost. Koje god jednom uzeo tu heldu, znači uzimali su ljudi od drugih proizvođača. Međutim, gde god smo mi ušli na tržište sa našom heldom, nije to to, znači. A da je tako, potvrđuje i čovek koji je žnje. Pa mislim da je mnogo zdravija ova sa Pešterske visoravni, pošto je na 1000 metara. A kod nas je mnogo niže nadmorska visina i mislim da je mnogo lošija. Da je ovde, što se tiče toga, baš... Visine je samo. Visine samo. I što je zdravo ovde vazduh. Zdravi je vazduh i... I samo podneblje. Da. Kod ove vredne žene ništa ne promiče prilikom žetve ovogodišnjeg roda. Veli da na Sjeničko-Pešterskoj visoravni najbolje uspeva. Najbolje uspeva sorta golubara, to je slovenačka sorta od davnina poznata našem narodu. Najotpornija je, najukusnija za jelo, najbolji je prinos, na primjer, zavisno od godine. Što se tiče... Koliko može sa jednog hektara? Pa sa jednog hektara obično ide od 2 do 3 tone kad je dobra godina, kad je dobar rod. A kad je loša godina ovde, što zna da bude 500? Ha, tona i po, eventualno, ne može više da baci prinos. Treba reći da uloga žene u poljoprivredi je velika, iako se o tome retko priča. Primjer Jasmine sa Pešterskih polja potvrđuje da je veoma veliki doprinos pripadnica lepšeg pola u ovoj privrednoj grani.